Šef kompanije Tesla Elon Musk na svom Twitter nalogu izneo je predloge za rešavanje sukoba u Ukrajini. Naveo je četiri glavne tačke po njegovom mišljenju koje bi mogle dovesti do mira. Pre svega predlaže održavanje ponovljenih referenduma u oblastima koje su se pripojile Rusiji, ali pod nadzorom Ujedinjenih nacija. Ako se njihovi rezultati budu razlikovali, onda će Rusija morati da napusti ove teritorije, rekao je Musk. Krim je formalno deo Rusije kao što je bio od 1783. godine pre Hruščovljeve greške, izneo je Maskovu tvrdnju kao svoju drugu tačku, a preostale dve podrazumevaju da se obezbedi vodosnabdevanje poluostrva i neutralni status Ukrajine. Objavio je i anketu u kojoj je svoje pratioce na Twitteru pita da li su saglasni sa tim da je to verovatan ishod na kraju. Samo je pitanje koliko ljudi mora da umre pre toga, napisao je Musk i dodao da je jedan od mogućih ishoda i nuklearni rat. Za njegov predlog glasalo je više od 1,5 miliona ljudi. Besnina milijardera koji je ovu anketu objavio na svom Twitter profilu, Ukrajinci su reagovali, a među njima i predsednik Ukrajine Volodimir Zelenski kao i drugi zvaničnici. Zelenski je također na svom Twitter nalogu napravio anketu sa pitanjem koji Musk vam se više sviđa, onaj koji podržava Ukrajinu ili koji podržava Rusiju. Posle izvesnog vremena glasalo je nešto manje od 1 milion ljudi, apsolutna većina je podržala Ukrajinu, prenose agencije i Kurir.